još jedan lep dan, još jedna humana akcija, još jedna potvrda da je kompanija Tigar Tire zaista društveno odgovorna kompanija. Recite mi kako je akcija prošla, kako je protekla, kako je interesovanje bilo vaših radnika u građanstvu uopšte i koliko ste sakupili ovaj kutija? Lepo ste rekli, lep i uspešan dan. Mi smo nakon velikog uspeha Dana dobre volje prošle godine odlučili da to ponovimo i ove godine i naišli ponovo na veoma dobar odziv i naših volontera, naših radnika i sugrađana svih. Tako da ja koristim priliku da se zahvalim svima i gradu koji nam je ustupio Halu Kej i komunalcu i svim sugrađanima koji su podržali ovu akciju. Akcija je uspela i selektirano je više od 300 kutija već različitih paketa za sugrađane kojima je to najpotrebnije i mi ćemo sigurno nastaviti sa ovakvim vidom humanitarnih akcija i nadalje. Pretpostavljam da će se sve to distribuirati preko Crvenog krsta, pošto vidim i njihove volontere ovde. Kako će to biti distribuirano onome koje su to u stvari, te stvari najpotrebnije? Upravo tako, sve radimo u saradnji sa Crvenim krstom i u dogovoru sa njima. Oni imaju bolji uvid u to kome je ova odeća potrebna, tako da ćemo u dogovoru sa njima izvršiti distribuciju. Vidimo vamo veliki broj vaših radnika, oni su nazvali pozivo da učestvuju u ovoj akciji, jedan human gest iz njihove strane. Apsolutno, 50 volontera je danas radilo i već se organizuju i pitaju šta ćemo sledeće i verovatno ćemo na jesen organizovati neku akciju pošumljavanja ili čišćenja okolnih izletišta.